Hajmo svi, peva grad, naš napredak igra sad. U Šarkovo Leksin su sigurno stvarno dosta dugo, imali izuzetno dobru i bogatu istoriju. Klub, mi smo uspeli prošle godine da sortiramo jedan tim koji je uspeo da napravi jedan izuzetno dobar rezultat koji niko nije očekivao, ni u Aleksincu naravno, ni u klubu, niti ljudi u Savezu. Mi smo napravili seriju od 13 pobjeda i uspeli smo da se plasiramo u KLS ligu i sigurno je to jedan veoma veliki uspeh za mesto kakav je Aleksinac i veoma veliki uspeh za košarkaški klub Napredak JKP. Uz njega Aleksinac! Gramimo loptu, letu svaki igrač i svaki klinac. Prvo bih se zahvalio publici koja je ovde bila uvek šest igrač i zbog njih je i Napredak ovde gde jeste, iskreno, i pored nas igrača i iskreno publike, tu je uprava koja, evo, drugu ili treću godinu već radi ovde i baš je uprava. Aleksinac! Gramimo loptu, letu svaki igrač. Mi smo jedina ekipa iz centralne i dole južna ekipa iz KLS lige. Svakako da je ovo još veći uspeh samim tim što se nalazimo ovde gde jesmo. Veliki uspeh, na jugu je malo teže raditi, kao što znate, teže se i prave timovi, igrači teže dolaze, ali svakako nama ostaje da se borimo i da radimo. Mi smo tu, u svakom redu, korana sela, za naš tim pobedu.